Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Idemo danas na skup u Valjevo. Došlo mnogo ljudi, organizuju Jeri Dizel i Supercar Srbija skup. Biće ludnica, idemo, snimamo sve, idemo u koloni. Već su došla neka bolesna kola, stvarno. Tako da tu su opet i Sani, Silvija, Čupiši, Čupavi jednoga, Stevo! Ajmo! A mi idemo range-op. Momci, krećemo, ćemo snimamo, a? Možemo. Idemo, jurimo Stevane, već su zapalili malo. Ne veze. Samo švaler gas.
Valjevo. Gledaj šta je kola. Znači već je dosta kola stiglo. Malo smo se razdvojili. Dve grupice. Momci, bio dobar put? Odličan. To je bitno. Pozdrav momci! Ovako sad ćemo idemo jedan walk around, walk through kroz cijel skup. Da vidite malo šta je došlo od kola, imamo previše ljudi, nema mesta, a još nisu svi stigli. Svaka čast stvarno Ralu i Đolu, Supercar Srbija, znači i Jere Dizel naravno Stevanu što su ovo spremili, stvarno sve što su ovoliko šerovali i to. Ovo je stvarno ono dreams come true, bukvalno. Prošli put nisam lepo snimio, bila je noć. Pišite u komentarima ko je najlepši. Poj. Želeo bih ovim putem da pozdravim sve drugare iz Jere Dizel. Ćao! Jesi momak. Evo sendviči, alo? Sendviči, to rodite. Čujemo, vidimo se posle. Lepotica mala, gledaj ovo. To je glavna poenta skupa, skupljamo za malu sotu. Tu. Šta će mi izbiti? Moj rođe. Ćao. Ovaj dečko ovdje je organizator. Ima ih još. Stedim se da dajem.
Ovako, da. Bratski. Uskoro i moja majka. Idemo skupljanje para za Sofiju. Da mu vežemo ruke. Čupavi, vadi pare, ovdje sve. 5000 eura felne, razumeš, brate, i ništa. To za diskove. Disko, burazer moj. Čemo da promenimo nekad. Opa. Pišite u komentarima koji vam je najbolji auto sa skupa, šta biste vi vozili, šta biste vi radili na svojim kolima, zašto niste došli sa svojim kolima. Nadamo sljedeće godine još više ljudi. Organizam. Stigo Subi, bace. Bravo! Stigo Subi. Stigo Subaru, bravo! Pa milion! To kad Japanac napravi, brat. To nema da rikne. A kad rikne si ga najel. A kad rikne si ga najel. Specijalno ti. Jebi ga, brate. Usra se me ljubi, brate, sve pare. Ajmo do kući, brate. Pa to je istina. Može i da gej. Ajde, ajde. Lap, lap. To, još, ajde, slobodno. Polako. Još ga motaj. To, bravo, momci, bravo. Ajde, seri. Srbija. Vidimo se. Polazak kući. Idemo za BG. Ako momci, ajde za kraj klipa, znači... Skupili smo preko 147.000 smo skupili za 3 terapije, rekla žena da je dovoljno. Tako da bio uspješan skup, sve je prošlo mirno. Znaš šta, bio uspješniji više nego što smo planirali. Mi smo očekivali bukvalno 50 kola, došlo je između 230 i 260 kola došlo. Mašalo na parking koji je bukvalno primalo, ja mislim 100 kola. Da. Znači ono je bilo fenomenalno. Vidjeli ste sve, nadam se da ću snimati sljedeće skupove, će biti sigurno tačnije snimaka. Još ćemo praviti. I na kraju, imaš nešto da kažeš? Ništa, bukvalno ja mogu završavam klip, evo tu je cijela ekipa. Snimam. Stevo, makni jednom za kamericu za kraj klipa, Gebo, ostala ekipa. I na kraju šta? Like, share i subscribe. Vidimo se, čao.